Šefe, zdravo. Ne mogu da kažem uživaš ovdje. Okej, nije lako voziti ovo. A? Ljudi, kako je? More, služi vas vreme, čutite. Je li ovo toplo, smijem to da nagasim? Ne bih rekao da sam. Da probam pa ćemo da vidimo. Bolje da ne probam, a? A, hvala. Hvala, neću. Boga mi. Pogledajte koliko je stoji. Evo, to je poštena rabata. 6+4 koliko sam ja razumio. Bravo. Evo ih gde su. Kuca. Gde si kucao? To je to. Još malo i gotovo. Pa danas završao. Danas puca puška. Boga mi. Da. Odiš. Evo tu će biti potporni zid. Čuli ste, ovo treba bude betonski kanal. Sad će biti trotoar za ove ljude. Ovde koji su tražili. Oni su zvali. Evo, to je to.